Nastavljamo dalje sa emisijom Otkos. Kao što sam najavio, vaš i moj sagovornik, Radovan Komad iz kompanije srpske Majavica. Dobroveče, da mi došao, Radovan. Dobroveče, Slaviša, i vama i svim vašim gledalcima. Hteo sam prvo pitanje da postavim. Kakva je situacija posle prezentacije sa tog srpskog traktora, kako su ga proizvođači sami nazvali Patriotom? Prezentacija je vrlo lepo protekla. Podrazumeva se da je bilo veoma mnogo ljudi, preko 1000 posetilaca je bilo u jednom danu. Sve je proteklo u maksimalnom redu i ljudi su, što je najvažnije, bili zadovoljni sa onim što su videli, jer su napokon mogli da vide nešto što je proizvedeno u Srbiji, a najpre traktor. On je bio centralna figura manifestacije i ono što je bilo najteže rukovoditi čitavom manifestacijom, to je bilo odvojiti ljude od tog traktora da nastavimo dalje sa programom. Međutim, danas svi imaju priliku, naša vrata su otvorena, da dođu u fabriku, da vide traktor, da vide i 7 novih priključnih mašina koje su tom prilikom prezentovane, tako da možemo da nadoknadimo to što tada nije imalo vremena, jer je u jednom danu sve bukvalno odrađeno. Što je jako zanimljivo i veliko interesovanje je vladalo i ljudi već počeli da poručuju traktore, ako imam dobre informacije. Jeste, ljudi su nestrpljivi što se toga tiče da opet osete taj ponos kada voze domaći traktor, ali najpre domaći traktor to znači da imate duge garantne rokove, stabilnost po pitanju nabavke bilo kakvih rezervnih delova i maksimalnu servisnu podršku. Ovaj traktor ima 90 konjskih snaga, Perkinsov motor, Kararovu transmisiju, to su neke osnovne komponente koje garantuju njegov kvalitet, a mi smo u fabrici odradili preko 1000 i nešto pozicija, tako da smo apsolutno kao proizvođač se postavili da budemo na raspolaganju i da po pitanju ovoga traktora zadovoljimo sve potrebe koje ima jedan ratar, podrazumevajući da će svojim traktorom moći da odradi sve operacije koje se rade u ratarstvu. Ono što neverno tome će uvek biti, uvek kaže ovo nije domaće, ima toliko, kada predstavljamo, kada vidimo i komponente, kada vidimo i sve, zaista tu se proizvodi, nema šta da kažem, Slovenci su počeli, ovi su počeli tamo, amo. Vidim komentare na društvenim mrežama, zato ovo sve prenosim tako. Sve mi je jasno. Na jednu stranu je priča, a na drugu stranu je rad. Znači, upravo to hoću da kažem. Dok jedne pričaju, mi svojim rezultatima pokazujemo da smo nešto uradili. Sama činjenica je da postoji na jednom traktoru više od 400 radnih sati u našoj fabrici paralelnog rada, znači proizvodnje delova, sklopova i samog procesa montaže, je dovoljna činjenica da se kaže da to nije montaža, jer jedan traktor može da se montira za mnogo manje sati. Pa za mnogo manje sati, jer kada dođu, sa brodova se skine, ubace 4 šrafa, natoče ulje i to je to. Ovde je uloženo mnogo više vremena, znači i naš je osnovni cilj da u budućnosti uključimo što više dobavljača iz Srbije, da svi oni koji se osjećaju sposobnim i spremnim da za ovaj traktor proizvode makar šaraf, oni su kod nas dobrodošli i vrata su uvek otvorene. Znači to su taj segment kada bi imali, kako da kažem, ti koji hoće da učestvuju u tom, je li tako? Dobavljači, tako se zovu faktički. Tako, dobavljači. Dobavljači, to je. Vezali ste traktor za priključne mašine, mnogi kažu kako to ide. Ako nabavim traktor, uz traktor idu i priključne vaše mašine koje imate vrhunskog kvaliteta, odsejačica, priprema zemljišta, ostalo što ima. Ne postoje tačni statistički podaci, ali to svi otprilike znamo da je mehanizacija u Srbiji veoma zastarela. Danas se obnavlja mehanizacija po principu jedne godine ćemo da kupimo samo jednu mašinu, onda ćemo u zavisnosti od situacije, ako bude loša godina, onda ćemo tri naredne da se oporavljamo i otprilike poljoprivrednik danas kupuje mašine na svake 4 godine, novu mašinu, ako je sve u redu. Ali mi nudimo jedan sasvim drugi model, dakle da odjednom čovjek dobije sve nove mašine, što će znatno da utiče na njegovu efikasnost i efektivnost u toku obavljanja operacija, jer će on biti snabdeven sa maksimalno efikasnim i efektivnim mašinama s kojima će moći da postiže daleko bolje rezultate nego što su to bile stare. Dakle, kad u jednom danu dobije sve nove mašine, priključke i taj traktor, on će moći daleko bolje da obavlja svoj posao. Pogotovo ukoliko to bude mogao da plaća na rate, kao što će kod nas biti mogućnost i dakle da se taj koncept robne razmene vrati na naše pozicije, da opet počnemo da
primamo i žitarice i sve samo, i da radimo, a ne samo da trgujemo za novce. Sad ćemo tome da krenemo, samo ću reći da Radovan je došao i hoćemo da nagradimo nekoliko gledalaca Novosadske televizije, tako da ćete imati priliku da se javite, šta ćemo da ih, nekoliko paketa ćete imati tako, vaših. Tako, naše uobičajene pakete što uvek poklanjamo kad smo kod vas u emisiji, bit će talandare, bit će neki naši sitni proizvodi iz prodavnice i tako da će imati priliku. Se obradovati. Znači, eto, prvih pet gledalca koji se budu javila ostave podatke kod kolege Srđana i našeg snimatelja, moći će da saopštimo ko su srećni dobitnici paketa iz Majevice. Uslovi nabavke. Čuli smo poljoprivrednike šta kažu o ceni pšenice. Vi ste došli ovde da saopštite gledaocima emisije Otkos kako i pod kojim uslovima mogu da nabave vaše priključne mašine i po kojoj ceni mogu da po kojoj ceni, lepo sam rekao, mogu da prodaju pšenicu vama, ali uz to je robnu razmenu, i pšenicu i soju i druge ove kulture koje ćete trgovati. Pa ja najprije želim da istaknem otkud nama uopšte ideja da se bavimo ovim. Znači, mi kao proizvođači poljoprivredne mehanizacije smo ujedno i poljoprivrednici. Većina nas iz fabrike radi i poljoprivredu i mi smo apsolutno ti koji razumeju kompletan proces. Ne samo proizvodnju poljoprivrednih mašina, nego mi razumemo i šta znači i ratarstvo, šta znači proizvodnja pšenice, kukuruza, soje i koliko tu ima muke i kakve se situacije događaju sve. Upravo zbog toga što razumemo tu situaciju apsolutno dobro, neću da budem skroman pa ću reći da je i najbolje moguće razumemo, mi smo se odlučili na ovaj korak jer samo proizvođač može da razume proizvođača i u toj meri da ceni vlastiti proizvod. Znači, mi smo... Koji je korak? Treba da saopštite gledalcima. Mi smo u proteklom periodu ono što smo uradili, znači robnu razmenu za soju u zamenu za mašine, to smo ispoštovali, maksimalno smo odradili. Sada, kao što smo tada obećali, smo proširili mogućnost, dakle, da ne bude samo soja, a sada je pšenica aktuelna, idemo u susret žetvi. Mi smo se sada odlučili i da uradimo robnu razmenu i za pšenicu. Šta to znači sad konkretno? To sada znači, znači, najpre zadržali smo na soji 95 dinara po kilogramu, a znači, što se tiče... Znači, cena soje kod vas, kada razmena, je 95 dinara. 95, daleko povoljnije. Bez obzira na ovo tržište, na sve ovo što je. Jeste. A što se tiče pšenice, cena je 52 dinara sa PDV-om po kilogramu. Dakle, 52 dinara sa PDV-om? Jeste, po kilogramu. Znači, ko dođe u robnu razmenu za mašine, je li tako? Jeste. Dakle, definiše se za koji su proizvod ljudi zainteresovani, definiše se koja je cena tog proizvoda, ona se podeli u slučaju da je za soju sa 95 dinara, u slučaju da je reč o pšenici sa 52, dolazimo do količine koja je neophodna da se preda i to je kraj priče. Znači, hoću da kupim, ajde, plastičan primjer, sejačicu. Jeste. Dođem kod vas i kažem, imam, znači, odlučio sam se za pšenicu, da prodam pšenicu po toj ceni 52 dinara sa PDV-om. I sejačica recimo košta 520.000, vi donosite 10 tona pšenice i to je to. Znači, za vagon pšenice uzimam faktički sejačicu domaćeg proizvoda, s tim da ću u narednom periodu imati i rezervne delove i sve suprateću što bi rekli. I ovo je praktično zagrevanje. Od kada ste to, to ste sad krenuli skoro ili? Krenuli smo pre godinu i po dana. Da, sa sojom, a sa pšenicom ovo smo krenuli, znači u ovoj nedelji. Ovo je praktično zagrevanje za ovaj finalni model koji ćemo da uspostavimo, gde će poljoprivrednik dobiti mogućnost da kupi traktor. Znači svu mašinu, svaku mašinu kod vas koju proizvodite mogu za pšenicu da kompenzujem. Jeste. Znači, nema mašina... Za sada sve, znači, jedino što čekamo da model, znači, traktor i priključne mašine, to će biti krajem ili početkom sledeće godine, gde će poljoprivrednici dobiti mogućnost da... Dobro, to ostavimo za kasnije, ali sad za sada je svaku priključnu mašinu, ko se odluči da kupi, znači. To su ti uslovi koje su izašli. To su ti trenutno uslovi koji... Ima li interesovanje za početak? Interesovanje je veliko, jer... Niste izlazili u javnost toliko, ali sad evo kroz emisiju... Interesovanje je veliko. Sama činjenica da je cena u odnosu na ono koje nude sada otkupna mesta koju najavljuju, čuli smo i poljoprivrednike šta su rekli, cena je i do 30% veća u odnosu na ono što se nudi za novac, a ovde dobijate mašinu, tako da svima je mašina potrebna, ovo je sasvim povoljni uslovi da se to sada odradi.
čekamo subvencije, ako ih ne dobijemo, ovo je otprilike kao da smo ih i dobili kad odradimo ovu robnu razmenu, znači, jer je povoljnost velika. Kako ste naišli na tu ideju? Malo ste napravili matematiku, siguran sam. Pa samo zbog toga što osjećamo... Jer ste i vi proizvođači, da. Samo zbog toga što osjećamo tu proizvođačku muku i to je jedino što kada se proizvodni sistem ne postavi iznad trgovačkog, to su problemi koje mi imamo u poljoprivredi. Proizvođači moraju da rade sa proizvođačima i onda se tu nalazi najbolje zajednički interes. Šta od proizvoda ćete im ponuditi? Šta imate? Apsolutno sve, znači preko 70 različitih priključnih mašina, mašine za pripremu zemljišta, setvo spremače i tanjirače raznih zahvata. Prezentovali smo 8 novih mašina, između ostalog bio je i novi setvo spremač, tako da smo upotpunili za kompletne, što se tiče radnih zahvata, sada imamo za bukvalno sve traktore koji su u opticaju u Srbiji. Što se tiče mašina za setvu, kukuruznih sejačica za žito, koje su isto aktuelne sad u ovom programu za pšenicu. Ljudi koji seju pšenicu su veoma zainteresovani za nove žitne sejačice. Tako da mašine za međurednu obradu, suzbijanje korova, što mehaničko, što aplikacija pesticida. Imamo širok asortiman cisterni. Nove prskalice smo napravili, to su imali ljudi priliku i da vide na toj prezentaciji, tako da skoro pa sve. Skoro sve što se kaže. Kakva je situacija oko isporuke? S obzirom da svi koje smo kontaktirali i razgovarali sa njima na sajmu, zbog sve kompletne situacije i cene čelika i svega ovoga, kakva je situacija oko isporuka mašina kod vas? Da li treba da se čeka? Da li sada kada dođem mogu da kažem evo doneo sam vagon žita, mogu da nosim sejačicu? Problema nema, zbog toga smo mi proizvođači, znači i ovdje smo na lokalu i što se toga tiče, apsolutno nema nikakvih problema. Kogod ima ili soju, ili pšenicu, ili novac, mašinu dobija u roku od 24 sata, tako da apsolutno nikakvih zastoja nema. Na stranu sva situacija koja se dogodila što se tiče ekonomske situacije i cena čelika i svega, ali prosto mi smo se odbranili od toga. Evo, dobili smo i sretne dobitnike. Ovo ćemo dostaviti da kažem Denić Mirko, Imrek Pavel, Slavko Nać, Kovačević Đuro i Ćurčić Stevan. Ovo su sretni dobitnici. Turija, Pivnice, Ruski Krstur, Zrenjanin i Čurug. Odlično. Eto, vidite odakle su nas zvali. Ovo su sretni dobitnici. Odlično. Pa ćete vi da kažem samo da ćete to na njima već u ponedeljak proslediti i poslati, znači ne treba ovdje da u Novosadskoj televiziji da dolaze, nego ćete vi kontaktirati njih. Tako. Šta biste istakli sada kada je ova proizvodnja u pitanju u metalskoj industriji? Šta se tu dešava oko cena čelika, oko cena ovoga? Imate li sav repromaterijal, imate li sve? Ima li problema što se tiče u proizvodnji? Pa kao i sa svim ostalim ko razmišlja na vreme, taj nikakvih problema nema. Kako stojite sa rezervnim delovima? Tako da mi smo od samog starta predviđali situaciju i uvek mora da se razmišlja i 5 godina unapred, a ne samo šta će biti sutra. Mi imamo takav pristup i apsolutno nikakvih problema nema ni po pitanju rezervnih delova, ni po pitanju znači materijala, ni čelika. Svega ima, jeste skupo, svi se nadamo da će postati u nekom momentu jeftinije i svakako ćemo mi biti prvi koji će se možda i oglasiti i reći da postoji mogućnost da će doći do snižavanja cena, međutim trenutno se to ne dešava, kao što znate svemu raste cena i to je na svjetskom nivou. Prosto inflacija je krenula u jednom sasvim drugom pravcu gdje se i smanjuje i obim proizvodnje kod svih drugih i to je problem. Ajde da se vratimo još jednom na glavnu vest. To je za kraj da saopštimo, znači vi od prošle nedelje krenuli ste u otkup pšenice, to jest razmenu, robnu razmenu, tako da kažemo, nije to cena za da isplatite, nego robna razmena za vaše proizvode, 52 dinara po kilogramu, sa PDV-om, znači po kilogramu. U
prošloj nedelji, znači to je u ovoj nedelji, potpisali smo više od 30 različitih ugovora za mašine, jeste za tu robnu razmenu. U ovom momentu smo ispunili oko 50% našeg plana koji smo imali i nadamo se da će... Što je znak poslije emisije da ljudi požure koji nas gledaju ukoliko postoji mogućnost... Jeste, nadamo se da će do sljedeće nedelje, do kraja nedelje da budu popuneni kapacitet. Jer tu kvota postoji, siguran se. Jeste, mislim, ne možemo da radimo sad bezgranično. Bezgranično, ali kvota postoji, znači već može da se prijave ljudi koji žele... Tako da u sljedeće nedelje, što se kaže, svi su dobro došli, preko vikenda svi nek odmore, nek razmisle dobro o ovoj ideji. Kako da se jave, gde da se jave? Majevica je na raspolaganju putem interneta na svim sajtovima i na društvenim mrežama, znači svugde smo dostupni i na svim sajtovima gde se oglašavaju obično oni koji i proizvode i trguju mašina. Pa evo i putem emisije Otkos. I putem emisije Otkos najradije. To ćemo posebno da cenimo. Radovane, puno hvala na gostovanju i nadam se da smo izazvali zaista interesovanje kod naših poljoprivrednika sa ovom cenom pšenice, a tako će biti i soja kada dođe, ja se nadam da će tako biti. Interesovanje smo svakako izazvali, ono što mi želimo posebno da naglasimo da je ovaj korak najpre zbog toga što poštujemo srpske poljoprivrednike, što poštujemo ljude koji u Srbiji rade zemlju, koji se bave ratarstvom, koji proizvode i koji su u istoj meri, odnosno oni su ono što smo i mi svi zajedno. A zajedno smo jači i kupujemo domaće. Jeste. Puno hvala na gostovanju. Hvala. Radovan Komad, vaš i moj sagovornik.